Samo da vas pitam, evo, koje su želje, ste se čuli sa Sanjom, kako se ona osjeća? Jesam, osjeća se odlično i kakve želje mogu da budu kada dođe mlado, lepo, zdravo biće na svet, nego da tako ostane i da ima srećno roditeljstvo. I ona i Nemanja da imaju srećno roditeljstvo i da i budu bezbrižni, eto, najvažnije. Jel se vraća na posao uskoro, jer ima tu motivaciju? Ne znam, mi smo o poslu pričali. Aha. Pričali smo o ovim lepim stvarima koje sada čekaju i koje dolaze, a naravno da ima motivaciju, Sanja voli da radi, i treba da radi, i treba da se slika, i treba ljudi da ih gledaju i slušaju. Odlično. Lepo se provedite. Hvala.